Na imanju mladog gazde Andrije Tupajića, uzgajivača malina iz Kosjerića, u junu mesecu vlada pravo opsadno stanje. Malina stiže za berbu, što znači da se broj osoba u ovom domaćinstvu tog meseca poveća za bar 15-ak ljudi. Radna snaga, ključni element bez kojeg ovaj malinar ne može, tada se sjati kod svog domaćina i skoro mesec dana ostaju na ovom imanju dokle god ne oberu i poslednju malinu. Bilo da je hladno, kišovito ili da je zvezda upekla, berači imaju svoj zadatak da od ranog jutra do kasno uveče završe svojih 5 redova koje im je gazda zadao. Naša ekipa je na skoro 40 stepeni stigla u malinjak i popričala sa beračima kako oni provode svoje dane. Ustane se mnogo rano, ustane se negde oko pola 6, završava se negde oko pola 8, na ovoj paklenoj vrućini to je mnogo strašno. Imamo mi vreme za pauzu, sedemo mi u maline da i tako pijemo kafu, ali opet je mnogo teško, brati, mnogo je velika vrućina. Došla sam preko prijatelja svojih, u stvari ćerke njihove. Oni su me pozvali da dođem u berbu malina. Prvi put dolazim kod ovih prijatelja, super mi je. Dobri su kao gazde, nemam reči, branje, sve je super. Prošle godine jedna moja drugarica dolazila ovde, kod njih tu u blizini. Dolazila isto u maline i zvala je mene i ja sam došao s jednom drugaricom i od prošle godine smo mi bili ovde i ove godine smo isto došli. Ja sam došao samo, a drugarica nije. Svaki dan smo radili, imali smo problema malo sa kišom, ali u suštini svaki dan smo radili. Kako počne tvoj dan? Ustajemo negde oko 6, bar ja. Legdemo oko 9, 10, 11. I to je to. Radimo do 7, pola 8, zavis kako kad, nekada završimo, ako nam ostane nešto malo, još pola sata duže ostanemo, ako ne, onda u 7 završavamo. Malini prijaju topli dani, ali radnici i nisu previše srećni, što na velikoj vrućini treba da se radi. Ipak, kada se nađu u domaćinstvu gde gazde brinu o njima, ni vrućina ne smeta toliko. A prijateljska atmosfera je ono što je naša ekipa imala priliku da oseti u gazdinstvu Tupajić. Svako ima svoj red, krenemo od ozdole i ber. Koliko je teško? Pa, u suštini nije baš lako, ali ono, navikne se čovjek na sve. Ko je naviko malo da radi, to može da podnese, ko nije, teško. Nije teško, nije ni lako, velike su vrućine, malo leđa bole, ali kad su gazde super, onda nije ni teško. No, sve je super ovde. Ovde stvarno sve super, nema šta. Gazde su super. Ja sam radio prošle godine kod njih i ove godine mi je super i to je to. A gazdarica, ja sam čula da moramo pitamo za gazdaricu. Ona je divna osoba, divna žena i u suštini ono, najbolja ovde. Kako hranu sprema? Sprema sjajnu hranu, prošle godine sam sugojio jednu 5 kg. A koliko jedan vredan berač, kakvi su u ovom zasadu, može da ubere ploda dnevno? Zavisi sve koliko je malina i koliko se bere, sve do maline zavisi. Znači, može da se nabere i do 30 kila, može da se nabere i do 50. Ništa nije nikad isto. Ova što je zrela, što je crvena, što je jarko, ima boju, tu berete. A ovo što je zelena, kao ovo što sam ja obrala, to ne valja. To onda boje uzmite da pojedete. Ipak najbitniji moment za svakog berača dođe na kraju sezone, kada se podvuče crta i dobije se zaslužena zarada. Svi naši sagovornici odreda priznaju da berački posao ima mnogo mana, ali da može dobro da se zaradi. Može, ko hoće da radi, on će da zaradi. Ko neće, da neće ni da zaradi. Tri obroka, doručak, ručak, večera, posle toga su slatkiši, torte i tako piće, sve. To je najbitnije. Sad ostalo za pare ćemo da vidimo. Na kraju sezone kad bude isplata. U suštini isplati se zato što smo ovdje kod ovih ljudi i ono kad završimo sa berbom, ostaje nam čist dinar. E, to je to. Koliko dobiješ? Pa zavisi, ono, dnevnica nam je od 1800 do 2000, zavisi kako. Zavisi malo i od cene maline, zavisi od kvaliteta rada i tako toga. I ono, dnevnica nam je od 1800 do 2000, ostajemo nekih 20-ak dana, oko od 35 do 40.000 dinara. Ovde se naša priča završava, te ostavi smo berače da na miru zarade svoju dnevnicu, sa nadom da im je pauza tokom našeg snimanja donela malo odmora i dodatnu snagu da se izbore sa velikom vrućinom.